Top 6 igrica u 2023. godini. Ako niste gledali moj prošlogodišnji video, ne brinite se, bit će linkova na kraju ovog. Ali ukratko, ovo nije lista igrica koje su izašle 2023. godine, nego igrice koje sam ja igrao u toj godini i koje su mi se najviše svidele. Malo je falilo da ove godine ne napravim listu, jer sam negde u drugoj polovini shvatio da sam jedva igrao pola od potrebnog broja igrica kako bih mogao da je napravim. Ali s obzirom na to da gledate video, očigledno se do kraja godine situacija promenila. Ali pre nego što pređemo na listu, samo da vas podsjetim da ukoliko niste, ostavite like i subscribe. Meni mnogo znači, za vas je totalno besplatno i u svakom trenutku možete da se predomislite. Sada, kada ste to uradili, prelazimo na mojih top 6 igrica u 2023. godini. Ovo će možda biti moj najkontroverzniji odabir za listu, ali nakon dugog intenzivnog razmišljanja i iscrpljivanja svih potencijalno mogućih opcija, odlučio sam da ni jedna druga igrica ne zaslužuje da završi na listi koliko i ova koju sam odabrao. A ta igra je Stardew Valley. I znam šta vam je odmah svima u glavi nakon ovoga, ali dozvolite mi da objasnim. Zašto sam na ovu listu stavio igricu koja je prošle godine već bila na listi? Pa ako se dobro sećate, kada sam je igrao za prvi video, koristio sam mod koji mi dozvoljava da kontrolišem vreme, što mi je u suštini omogućilo da imam neograničeno vreme u toku svakog dana za sve planirane aktivnosti u igri. Mnogi bi za to rekli da je čitovanje, uključujući i mene, ali isto tako sam na kraju videa rekao i ovo. Verovatno ću u jednom trenutku i prestati da ga koristim i da će mi tada igrica biti još interesantnija. E pa, pogodite šta? Jesam i jeste. Moja najveća greška kada sam prvi put igrao je bila ta da sam pokušavao da sve uradim u istom danu. Naravno, mod mi je upravo to i omogućio, ali posle nekog vremena je sve što radim izgubilo poentu, jer je prestalo da bude izazovno. Sva sreća pa sam ekstremno lame, jer kad sam kupio novi kompjuter i na njemu instalirao Stardew Valley, mrzelo me je da ponovo tražim i instaliram onaj mod, pa sam odlučio da je pravo vreme da ga više ne koristim i počnem legitimno da igram. Bilo je mnogo teže nego kada sam igrao sa modom, ali sam zato bio ponosniji na sav uspeh koji sam ostvario. Ne samo što sam nadmašio progres svog prethodnog sejva, nego sam zapravo uspeo legitimno da pređem cijelu igricu. Nažalost, nisam uspeo i sve achievemente da sakupim u tom periodu, ali budite sigurni da će se i to uskoro desiti. I da se razumemo, ovo je bio prvi, a ujedno i poslednji put da ponavljam igricu sa prethodne liste. Nadam se. Ali kao što sam rekao, istinski sam imao osjećaj da ova igra stvarno zaslužuje svoje mesto na ovogodišnjoj listi, jer sam je tek ove godine zapravo igrao i prešao kako treba. Pre nešto više od godinu dana sam izbacio svoju poslednju recenzijičičičičicu koja je bila o igrici GTA San Andreas. Iako moje mišljenje o njoj nije bilo popularno, većina njenih ljubitelja je u potpunosti razumela moje kritike, bez obzira na to što njima te iste stvari nisu predstavljale problem, što je sasvim normalno, jel te, jer svako ima pravo na svoj ukus. Ali postojala je nekolicina ljudi koja je imala doživljaj da su moje kritike neispravne. U suštini, moj argument je bio da su komande za kontrolisanje letelica jako neintuitivne i samim tim proces savladavanja istih je veoma nezabavan, pa sam zbog tog nedostatka zabave igrici dao manju ocenu nego što mnogi misle da zaslužuje. Oni su ovo razumeli kao da ja krivim igricu za to što sam nesposoban da je pređem i da joj zbog toga umanjujem ocenu, što je jako besmisleno i ne može biti dalje od istine, što možete i vidjeti po mom izboru za 5. mesto, a to je Darkest Dungeon. Ovo je jedna od najtežih igrica koje sam ikad igrao. Za one koji nisu igrali, Darkest Dungeon je roguelike turn-based dungeon crawler, u kojem vi kontrolišete grupu potučenih heroja sa različitim sposobnostima u nameri da ih unapredite i spremite za pohod na najmračniju tamnicu, gde se krije zlo koje vlada ovom zemljom. Igra je dosta kompleksna, sa raznim parametrima i varijablama o kojima morate da vodite računa svaki put kada napustite sigurnost vašeg sela, kao što su zdravlje, stres, veštine, osobine i bolesti. Uz to je i veoma nemilosrdna, gde kratka ekspedicija u potrazi za samo jednim resursom može ujedno biti i fatalna za heroje koji su se na nju uputili. Poprilično sam siguran da u ovom trenutku nisam ni blizu sposoban da je samostalno pređem. Igram na najmanjoj težini, obavezno koristim cheat sheet za svaki curio, vodim prelevelovane heroje na misije, koristim modove za stekovanje luta, ali i pored svega toga dolazim u situacije gde me neprijatelji s lakoćom poklapaju s patosom. Mada bez obzira na to, meni je igranje ove igrice jako zabavno. Frustrirajuće, itekako, ali svakako zabavno.
Stvar je u tome da ja želim da se poboljšam u ovoj igri. Kao i za Stardew Valley, želim da jednog dana mogu bez ikakvih pomagala da napredujem i na kraju je savladam. Samo što je put do tog trenutka veoma dug i zahtevan. Biću iskren, za ovu igricu sam se najviše mučio što se tiče scenarija. Koliko god da sam se trudio, nisam uspeo da sastavim neki fancy uvod sa anegdotom koja se na kraju magično povezuje sa igricom. Ona je na ovoj listi samo iz jednog prostog razloga, a to je zato što je dobra. I njen naziv je Plants vs. Zombies. Koncept igre je veoma jednostavan. U suštini je običan tower defense. Zombiji ti napadaju kuću, a ti moraš da sadiš biljke sa različitim sposobnostima da je braniš. Ali otkud uopšte zombiji i zbog čega nas napadaju? Zašto u arsenalu oružja imamo samo biljke i gljive? Zašto sunce pada sa neba? Zbog čega je mamin podrum zvučno izolovan? Ništa od toga nije bitno, jer je igrica upreko svemu tome jako zabavna. Čak toliko da sam samo u jednom streamu prešao ceo adventure mode. Ali onda posle toga nisam mogao da dočekam sledeći petak da nastavim gde sam stao, pa sam u međuvremenu započeo novu igru na drugom profilu i igrao privatno van streama. I ako se pitate zašto mi se drugi profil zove baš ovako, to je samo zbog ovoga. Kao što možda i sami znate, ovo mi nije bio ni približno prvi put da je igram. Šta više, namerno sam odlučio da je igram u prošloj godini kako bih mogao da je stavim na ovu listu, jer sam se plašio da neće naići ni jedna druga koja će biti prikladnija, a za ovu sam znao da je sigurno dovoljno dobra da na njoj završi. Stvarno ne znam ni šta bih više mogao da pričam o igrici, a da ne počnem da zalazim u specifične detalje. I sami znate zašto je na listi i zbog čega sasvim zaslužuje svoje mesto. Glavni razlog zašto ne volim horror igrice je zato što meni igrice same po sebi nisu strašne. Znam da ni u jednom trenutku zapravo nisam ni u kakvoj opasnosti, tako da ako se igra oslanja na to da kreira jezivu atmosferu da bi bila uzbudljiva, meni će samo biti dosadno. Probao sam da igram razne horror igrice, ali kada ti ne izazivaju strah, a pritom ne nude mnogo šta više, jako brzo umeju da smore. Totalno sam otpisao mogućnost da ću moći da imam taj isti uzbudljiv doživljaj koji svi ljubitelji horora imaju i vole kod takvih igrica. Ali ono što nisam znao je da sam ga tražio u potpuno pogrešnom žanru. Tako je, najstrašnija igrica koju sam igrao uopšte nije horor, a uz to je i jedna od mojih omiljenih igrica, a to je Subnautica. Nije toliko čudno zašto mi je ova igrica strašna. Ja imam talasofobiju, a Subnautica je to na steroidima. Ali i pored toga, ova igrica je bila jedno od najboljih iskustava koje sam imao igrajući igrice. Čak i pre nego što sam je ikada prešao. Za one koji ne znaju, Subnautica je survival igrica u kojoj kontrolišete lika koji je poslednji preživeli član posade svemirskog broda Aurora nakon naglog primoranog sletanja na stranu vodenu planetu. I vaš jedini zadatak jeste da pronađete način da se sa nje izbavite, usput vodeći računa o tome da vam glad, žeđ, zdravlje i kiseonik ne spadnu na nulu. Ovu igricu sam prvi put igrao još kad je bila u alfi i sa svakim novim playthroughom sam se sve više i više približavao cilju, ali tek prošle godine sam sakupio dovoljno hrabrosti da je zapravo pređem. Ako vas zanima moje prelaženje od početka do kraja, sve streamove sam organizovao u posebnu playlistu, link je u deskripciji. Ono što se meni specifično svidelo kod igre je okruženje u koje ona postavlja našeg heroja, od kreativnog izgleda i osobina flore i faune, pa sve do događaja punih misterije i načina na koji nam se ona otkriva. Imam toliko toga da kažem o ovoj igri, mogao bih ceo video o njoj da napravim, što i planiram da uradim. Tako da ću sve konkretnije pohvale, a i kritike, da sačuvam za njega. Skoro sam nabavio i drugi deo, i ako je upola dobar koliko je original, verujem da ću se i sa njim podjednako zabaviti. It Takes Two je definitivno najbolja igrica koju sam igrao u prošloj godini. Toliko stvari je uradila savršeno prema mom ukusu da me je naterala da se zapitam zbog čega ljudi ne prave samo ovakve igrice. Koncept je veoma jednostavan. Dva igrača, svaki sa unikatnim sposobnostima za trenutni nivo na kojem se nalaze, rešavaju puzzlove. Nikad prostije, a opet sasvim dovoljno. Uspela je da pogodi savršenu sredinu što se tiče težine, gde je za nove igrače poprilično lako savladati mehaniku igre, dok za prave epic gamere samo prelaženje igre i dalje predstavlja izazov. Sa svakim sledećim nivoom igra ne prestaje da iznenađuje novim interesantnim sposobnostima koje igrači dobijaju, kao ni unikatnim metodama prelaženja i savladavanja svih prepreka. Kao da su developeri ove igre uzeli sve što volimo iz ostalih igara i ubacili ga u jednu. Čak i samo
kretanje kroz velike levele je zabavno, jer je brzo i tečno. Osim što su nam dali brzo trčanje, dali su nam i dash boost, dupli skok, odbijanje od zidova, neki vid grappling hooka, klizanje po šinama, a i po ledu. U suštini, osjećaš toliko slobodu pri kretanju da ni u jednom trenutku ne može da ti dosadi. I kao što sam naziv kaže, istinski je potrebno 2 igrača da se pređe svaki nivo. A nije samo ti radi nešto onamo, a ja ću nešto nepovezano ovde, pa se nađemo na kraju. Nego svaki puzzle uključuje saradnju i koordinaciju između igrača, što je ono što mi ovu igru u pozitivnom smislu izdvaja iz gomile sličnih. Ovo je takođe jedina igrica za koju znam da nudi mogućnost da igraš sa osobom koja se ne nalazi u istoj prostoriji, a pritom ni ne posjeduje igricu, tako što samo sa Steama skine Friend Pass koji joj omogućava da se uključi u igru sa bilo kim koje posjeduje. Ne znam koliko je ovo isplativo, ali je zaista pravi Chad move od strane developera i zbog toga samo imam više poštovanja prema njima. I znam da sada gomila igrica preko Steama nudi remote play, ali iz mog iskustva to mi je delovalo dosta sporije i puno desinka. Pogotovo ako svi koji igraju nemaju dobar net, jer je sav teret stavljen na hosta. Ovako sa Friend Passom je isto kao da osoba zapravo posjeduje igru, samo što ne može da igra sa nekim koje ne posjeduje. Ali to što je potrebno 2 igrača da bi igra mogla da se pokrene, iako je u suštini njena svrha, ujedno joj je i najveća mana, jer mi nekad dođe da je zaigram, ali jednostavno nemam s kim. Mada, ako je to najveći problem kod igre, onda ne bih rekao da ima problema. Možda bih eventualno voleo da ubace i neke emotove, kao što postoji u Overwatchu, čisto da igranje sa prijateljima bude malko zabavnije. Ali i bez toga, igra je savršena i zaista zaslužuje svoje mesto na listi. Pre nego što otkrijem prvo mesto, hteo bih da spomenem još neke igrice koje bi verovatno završile na listi da se ona ne sastoji od samo 6 stavki. Ova igrica je duže vreme bila na 6. mestu ove liste, jer sam je igrao iz početka sa klasom koja nije Siren i prešao 100% čak i na True Vault Hunter, što nikad pre toga nisam uradio. Još sam i uložio vreme da gomilu achievementa sakupim, ali je Stardew Valley uleteo u poslednjem trenutku da ukrade njeno mesto na listi. Čak sam i razmišljao da možda ove dve igre dele jedno mesto, ali činjenica da mi se Stardew Valley za nijansu više igra od Borderlands 3 pomogla mi je da donesem finalnu odluku. Bez obzira na to, nisam mogao da je uopšte ne spomenem. U prošle godini sam napravio veliku pauzu od ove igre jer sam imao osjećaj da je i publika izgubila interesovanje. Ponovo sam je zaigrao kada sam snimao propratne vizuale za 100K specijal i zapravo se prisjetio koliko je zabavna. To me je takođe i podstaklo da ubrzam vraćanje Payday 0 serijala u život i sad mi se igrica opet igra kao nekad. Kao i prošle godine, ovu igru namerno izostavljam sa liste, iako je okupirala 66% mog ukupnog vremena provedenog u igricama. Ali jednostavno, ne mogu da je nigde ne spomenem. Znam šta se svi pitate. Ako mi je It Takes Two najbolja igra koju sam igrao u prošle godini, zašto onda nije na prvom mestu? Pa to je zato što je ovo drater video u kojem uvek postoji neki element iznenađenja, kako bi bio interesantniji. Ne možete vi mene da pročitate, ja sam enigma. I ako je prvobitno It Takes Two bio na prvom mestu ove liste, jer realno zaslužuje, u poslednjem trenutku sam odlučio da svojim novim izborom pošaljem svima poruku i podstaknem ne samo vas, nego i samog sebe da se potrudim da maksimalno iskoristim sve što ova igra može da ponudi. A ta igra je Portal 2. Imam osjećaj kao da varam i da se izvlačim time što na ovu listu stavljam nastavak igre koja je bila na prethodnoj, ali postoji jedan veoma bitan razlog zbog kojeg je ona ovde. Uz to, nakon ponovnog stavljanja Stardew Valley na listu, ovo ni ne deluje toliko strašno. Iskreno, ja ovu igru nisam ni nameravao da igram u prošloj godini. Nisam je čak ni imao instaliranu, kao što radim sa pojedinim igricama za svaki slučaj. Sve je zapravo počelo od mog speedrunovanja prvog Portala, nakon čega su ljudi izrazili želju da me vide kako isto radim i sa drugom igricom. Znajući da je Portal 2 dosta duži i da ga možda čak nije ni moguće preći u jednom streamu, odlučio sam da napravim stream u kojem to dokazuje, ali jedino što sam uspeo da dokažem je da je igru moguće preći za manje od 3 sata i da i dalje postoji dobar razlog zašto je ova igra već neko vreme u mojih top 10 igrica, pošto mi se opet pojavila želja da je igram. Ali već sam prešao celu igru, šta treba sad, da je igram opet? Pa postoji i co-op kampanja, koja je čak zabavnija i malo teža i koju sam takođe prešao u jednom streamu. Okej, to je bilo brže nego što sam očekivao, ali šta sad? Pa mogao bi da igram gomilu workshop levela koje su ostali igrači napravili, ili još bolje, da ja napravim svoj level.
To sam i uradio i to je glavni razlog zašto je ova igra na prvom mestu. Čitava 2 meseca pravljenje ovog levela je okupiralo moj život do te mere da sam u trenucima kada nisam bio kraj svog kompa na papiru crtao svoje ideje i planove, jer nisam mogao toliko da se suzdržim da ne razmišljam o tome. Čak sam i naučio da koristim mod za pravljenje mapa i ne samo to, nego i kreirao svoje custom elemente za potrebe svoje mape u nameri da napravim što direktnije, jasnije i sređenije iskustvo i mislim da sam to uspeo da postignem. Link od moje mape se nalazi u deskripciji, voleo bih da je što više vas isproba i po mogućstvu snimi svoje pokušaje, jer bih voleo da vidim kako se vi snalazite na mapi. Ako budete snimili video, samo u njegov opis stavite hashtag Portal2 triptih, baš ovako napisano, znači Portal2 TRIPTYCH, jer samo tako ću moći da pronađem vaše videe. Moram samo da vas upozorim da je mapa zaista teška, ali samo što se tiče razmišljanja. Ne uključuje nikakve gličeve, niti ninja poteze da bi se prešla, sve što vam je potrebno jeste da ste upoznati sa osnovnim mehanikama igre i uz dovoljno razmišljanja ćete biti u stanju da je pređete. A za sve nove elemente koji potiču iz moda, uključio sam tutorial u sklopu same mape, tako da nećete dolaziti u situaciju da ne znate kako nešto funkcioniše. Veoma sam ponosan na to kako je ova mapa ispala i samo zbog toga što je u pitanju nešto što sam lično kreirao, odlučio sam da ovu igru moram da stavim na vrh liste. I to je moja lista. Nadam se da vam se svidela. Ukoliko imate neke primedbe, slobodno ih pišite u komentarima, a ja ću da se potrudim da ih sve ignorišem. Kao i prošli put, ukoliko ste zainteresovani za posebnu recenziju bilo koje od igrica koje sam naveo, pišite u komentarima pa ću da ih prepišem u tabelu. Uz to, sve relevantne linkove, kao što je moj Steam Replay za 2023. godinu, lista svih igrica koje sam ikad igrao ili mojih top 10 igrica ikada, možete pronaći u deskripciji. A ako biste želeli još ovakvih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Aydin Pejzić, Mario Vrećo, Odisej, Star Guardian, Toni Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi, na ekranu kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.